Kako ti je došla ta ideja u vezi Gorilla Gang? Kako to došlo? Gorilla Gang je počelo krajem 2017. je to krenulo. I to je počelo tako što su ljudi na internetu počeli da prozivaju ove koje rade kao street workout, da su majmuni. Bukvalno jer skaču s jedne šipke na drugu, izgledaju tanki, mali, imaju 55-65 kila, ne rade zagrevanja, ne rade ništa, bukvalno majmuni samo skaču, znaš. I rekao, šta je ovo, znaš? Rekao, treba nešto, neko ime za nas koji smo veći, jači, koji redovno treniramo da ga... Ajde, naš, budemo majmuni, ali mali. Majmuni onda, ajde, mi budu gorile, znaš. I tamo je onda i pesmi došla ova Gucci Gang. A, da. Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. Znaš kada je to krenuo, je rekao kakav Gucci Gang, Gorilla Gang. I ja krenuo, a ja sam i pre stavljao emoji-e ove gorile. Znaš, jedno dve godine već pre stavio emoji gorila i on kada je prema to Gucci Gang, ja stavio gorila i napisao na kakav Gucci Gang, Gorilla Gang. I to odjednom našao onka Gorilla Gang. Vidio komentare i tako i naravno vidio priliku. I krenuo više naš Goldstream i na kraju napravili brand. Tu si povezao sa tim i tvoje programe što si... Programe oko gorile, ime, majice, suživ.